Ćao svima. Sedao sam upravo pred kamerom i pitao se šta bi mogao sad sljedeće da snimim. Baš mi se nešto još priča i pojavila se odjednom ideja da vam prepričam jedan događaj od pre nekoliko mjeseci kada sam se dramatično upitao u sebi kao da li ovo ima svrhe, čoveče, da li ovo što radim ima svrhe, baš mi je teško nekako, zato što sam slijedio nekako svoje srce, našao sam svoj unutrašnji mir, a ipak nekako nije bilo posla, tako, nisam uspevao da zaradi bilo kakav novac, morao sam da pozajmim da preživim i kažem, čovječe, pa evo, slijedim svoju svrhu, obraćam se ljubavi u sebi, obedu svoje ljubavi i kažem, pa kako, evo, šta sad da uradim? I čitajući knjigu Igra života i kako je igrati od Florence Scovel Sheen, naišao sam na jednu fantastičnu rečenicu koja kaže, kad god ne znaš šta ćete više, znači ja sam i čistio i ovo i ono, i ovo ponovo i meditacije i svašta nešto, ali i dalje nekako sam bio u situaciji gdje sam, to je neko prevjerenje, neko oslobađanje nečega, tako, čemu sam još, možete sami da vidite iz tih rečenica koje sam rekao, eto, sve dajem od sebe i ne uspijem da zaradim, pa to je uverenje koje sam ja imao. I dok ga imam, pa ja ne mogu. To je to, morao sam da promijenim svoje uverenje o novcu. Ali dobro, sada se vratimo na ovo. Pitao sam se, dakle, da li sve ovo ima svrhe, čovječe? Da li ovo što radim, napustio sam posao, znači, moja porodica i dalje, svi ostali oko mene brinu nekako šta će biti sa mnom. Jedino ja kao nekako tu hrabro koračam i pitan se šta će biti sa mnom. I dogodi se taj dan kad čitam knjigu i tamo kaže, znate, jednostavno kada imate tako, kad ste u velikoj dilemi, kad se brinete šta da uradite, kad ne znate šta biste, kaže, pošaljete poruku božanskom kreatoru ili univerzumu i recite sljedeću rečenicu, kaže, Bože ili univerzume, pošalji mi nedvosmisleni znak. Pošalji mi nedvosmisleni znak u vezi sa ovim pitanjem. Znači, to je to. Nema ništa komplikovano. To je to. Znači, tako prepuštate odluku nekoj ono najmudrijem delu vas koji će vam onda u periodu koji je potreban tako to poslati odgovor. I zamislite, ja sam tako, eto, čitajući knjigu, rekao, evo, dobro, zatvorio sam knjigu i rekao, ok, Bože, ili bezuslovna ljubav i univerzume, molim te, pošalji mi nedvosmisleni znak da sve ovo što radim ima svrhe. To je bila moja, da kažemo, pitanje. Molim te, eto, na taj odgovor da dobijem, da dobijem odgovor na to pitanje. U sljedećih 2 sata desila su se za mene 3 čuda, neverovatne stvari. 5 minuta nakon te moje molitve, od jedne rečenice, javila se gospođa koja je dolazila kod mene na radionice, da mi ispriča o svom čudu koje je neverovatno nešto. Znači, kaže, Marko, koristila sam ovo što si mi ti rekao, otprilike uz moje razne neke meditacije, i desilo se čudo tako i tako i tako. I kaže, samo ti ovo možda razumiješ, ja sam znao da tako neki detalj koji mi ona prepričala, to je bilo stvarno fantastično. Znači, bukvalno voda koja ona iz njene, kako se zove, iz česme, koja je ranije išla pod velikim pritiskom godinama, nakon nekog procesa koji je obavila, jednostavno je prestala da ide toliko menjevitom brzinom i sada normalno teče. Ali nema logičkog objašnjenja. 10 godina je tekla na jedan način, ali jedan put se tako promenjala. I ona kaže, ja znam da ovo ima veze s tobom. Ali pazite, to se desilo 5 minuta nakon moje molitve, da kažem. I ja sam već nešto bolje se osjetio i rekao, čoveče, vidiš da ima svrhe, ali kao i dalje mi nije baš prijatno, tako. Nakon 10-12 minuta zove me još jedna devojka koja je dolazila kod mene na radionice pre nekoliko mjeseci i kaže, Marko, sjećaš se da sam ti pričala da želim da putujem po svetu i svuda, a nemam para, izgubila sam posao i tako dalje. Dobila sam pozive sa 4 različita mjesta, iz Meksika, iz Brazila, iz Beča, iz Dubaja, da idem svuda po svetu. Iako nemam para, sve tako ljudi mi nude da plate moje troškove praktično. Ili da vrlo malo ja platim. Ja rekao, čovječe, ovo je nevjerovatno. A onda, nakon samo još ne znači koliko vremena, jedna gospođa, koju ne poznajem i dalje, koja čita povremeno moje tekstove i povremeno tako je to me pohvali, i fenomenalnu je poruku, znači ona je, to je bio tekst napisan dosta davno, je tako. Ona je tog dana pročitala taj neki moj tekst i komentar koji je napisala na moje stranici je bio, Marko, samo nastavi sa ovim, budi ponosan na sebe i znaj da ima svrhe. I ako se sjetite šta je bila moja molitva, bila je, molim te Bože da vidim da ovo ima svrhe.
i došao je nedvosmisleni odgovor. Tako da, kad god se nalazite u nekoj izuzetno teškoj situaciji, to je ta izuzetno teška situacija, da znate, mi smo je kreirali sami sebi. Ali potrebno je vrijeme da mi shvatimo da je zaista sami sebi kreiramo, ali kad jednostavno dođemo do toga, više ne znamo šta ćemo, slobodno probajte sa ovakvim nečim. Znači, ako vam problem reći Bog, meni je to pre par godina Bog predstavljao kao šta je to, nemam pojma, meni je to teško, ali univerzum, ljubav, šta god hoćete, probajte. Probajte i ukoliko se dogodi nešto tako zanimljivo, javite mi, pošto bih ja volio to da čujem. Šaljem vam veliki pozdrav još jednom i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te.